Negde, skriveno među trnovitim žbunjem, nalazi se malo kraljevstvo patuljaka i vila. Svi koji žive ovde su vrlo, vrlo mali. Ja sam patuljak Ben. A ja sam princeza Hoj. Hajde, da se igramo. Čekaj nas! Benovo i Holino malo kraljevstvo. Današnja avantura počinje u malom zamku. Raketa patuljaka. Nema vremena za čitanje novina, vaše veličanstvo. Treba da završite kraljev posao. Kakav kraljev posao? Patuljci žele da pogledate njihovu najnoviju igraču. O, ne volim te inspekcije igračaka patuljaka. Igračke su uvek savršene i sve što mogu da kažem je odlične su. I to je to. Stigao je patuljkov kamion. Zdravo, vaše veličanstvo. Da vam predstavim najnoviju igračku patuljaka. Svemirsku raketu. Odlična je. Hoćete da vidite kako leti? Dobro, ako moram. I to je to. Da. Ali zove se svemirska raketa. Nije stigla ni blizu svemira, zar ne? To je samo igračka, vaše veličanstvo. Samo igračka? Mogu da šutnem loptu više od toga. A rakete bi trebalo da mogu da lete više od lopte. Pa, siguran sam da je možemo napraviti da ide više. Koliko visoko? Kad bih hteo, mogao bih da napravim da raketa ode do meseca. Ne bi mogao. Da, mogao bih. Ja sam patuljak. A patuljci mogu sve. Pa dobro. Naređujem patuljcima da naprave raketu koja će me odvesti do meseca. I mene. Da odveze mene i princezu Holly do meseca. I mene. I Gastona. I da li šljivku da pazi na decu. Kladim se da ne možete da odvezete Holly, Bena, Gastona, mene i dadelju šljivku do meseca. Prihvatam. Do večeras. O, dobro. Fantastično, vidimo se kasnije. Hajde, Bene, bolje da počnemo da pravimo tu raketu. To je pitanje časti patuljaka. Dobro, zdravo, Holly, vidimo se večeras. Zdravo. Kako je prošla inspekcija igračke? Da li je kralj rekao da mu je igračka odlična? Misli da bi mogla da leti malo dalje. O, stvarno? Pa, pretpostavljam da mogu da stavim jaču oprugu. Koliko visoko bi kralj hteo da ide? Do meseca. Do meseca? A rekao sam i da bi mogla nekoga da poveze. Nekoga da poveze? Do večeras. Nemoguće. U pitanju je čast patuljaka. Čast patuljaka. U tom slučaju moramo to da uradimo. A sada napravit ćemo tu raketu i leteti u njoj do meseca. Večeras. Slušajte me svi sada. Zaustavite proizvodnju igračaka u fabrici. Počnite da pravite raketu patuljaka. Odmah. Odmah. Sada moram da smislim kako da raketa patuljaka stigne odavde. Iz malog kraljevstva. Dovde. Do meseca. Dadiljo šljivka, volio bih da nam se večeras pridružite na malom putovanju. Do meseca. Do meseca? To zvuči lepo. Spakovaću sve za izlet. Halo. Zdravo, vaše veličanstvo. Raketa patuljaka je spremna. To je bilo brzo. Patuljci rade brzo, a mi smo patuljci. Da vam predstavim raketa patuljaka. Nije loše. Da li leti? Da li leti? Naravno da leti. To je raketa patuljaka. Raketa će sleteti ovde, na spokojnom moru. Plaža! Možemo da napravimo zamak od peska. I da imamo izlet na plaži. I možete da veslate na moru. Na mesecu nema vode. Ali od čega je napravljeno more?
samo kamenje. More kamenja, koja je svrha toga? Slušajte me svi sada. Ovo je vrlo ozbiljna misija. Neće biti plivanja, niti izleta. Ovo je glavna kabina. Dobro, kabina je baš mala. Mogla bih da ostanem ispod u kuhinji? Kuhinji? Nema kuhinje. Nema kuhinje? Pa čemu služi ovoliki prostor? Pa, ovo je prostor za gorivo, dadiljo Šljivka. Izračunao sam tačno koliko nam goriva treba da odemo do meseca. A gde je onda toalet? Nema ga. Morate to da obavite pre nego što odete. Nema toaleta, ali ako imamo izlet na plaži, treba će nam da... Dadiljo Šljivka, znajte da ovo nije izlet na plaži. Ovo je vrlo ozbiljna misija. Mi idemo na mesec. A sada svi astronauti u svoja svemirska odela. Spremite se za poletanje. Što ovo? U svemiru nema vazduha. Morate da nosite svemirska odela. Ali možemo da koristimo čaroliju da bismo disali. Čarolija nije dozvoljena u raketi patuljaka. Morat ćete da ostavite svoje čarobne štapiće. Dobro. Astronauti, ukrcavajte se u raketu. Kraljice Boco, hoćete, molim vas, da pođete sa mnom do sobe za kontrolu misije? Sistemi, provera! Motori, spremni! Motori su spremni! Kompjuteri, spremni! Kompjuteri su spremni! Sistem za gorivo spreman! Sistem za gorivo je spreman! Počnite odbrojavanje! 10. Želim da vam poželim svu sreću! Idete tamo 8, gde nijedan patuljak još 7, nije bio. 6, niti vila. Niti vila, izvini, 5, Holi. Idete tamo gde nijedan patuljak, 4, niti vila nisu ranije bili. Da li su svi spremni? Svi 1, su spremni, stari mudri patuljku. 0. Krećemo! Sljedeća stanica, mesec! Poletanje! Wow! Držite se svi, svi sistemi, pokret! Kuda je krenula? Kuda je krenula? Kuda je krenula? U svemir! Zaista radi. Pa, to nisam očekivao. Sada smo izašli iz zemljine atmosfere. Možemo da skinemo pojaseve. Letim! To je zato što u svemiru nema gravitacije. Mašem krilima, ali one ne rade ništa. Da, tvoje krila ne rade na nultoj gravitaciji. Ste sigurni da ovo nije toalet? Šta je iza ovih vrata? Ne, ne otvorite ta vrata! Držite se! Šta se desilo? Pa, kad otvoriš vrata u svemiru, to izvuče sav vazduh iz rakete. Jadna dadilja Šljivka, odlepdeće. Hej! Moja krila ne rade! Možemo da vas čujemo preko radija, dadiljo Šljivka. Ne morate da vičete. Ostanite mirni. Da ostanem mirna! Odlepdeću u duboki svemir! Raketo, patuljaka, ovde kontrola misije. Šta se to gore dešava? Dadiljo Šljivka je otvorila vrata i sada je izgubljena u svemiru. O, Bože, baš teta. Nema veze. Nastavite sa misijom. Ne! Moramo da spasimo dadilju Šljivku. Pa pretpostavljam da moramo. Ja ću da spasim dadilju. I ja! U redu. Svi ste vezani za ovaj konobac, pa nećete odleteti. Da li ste spremni? Spremni! Stižemo, dadilja Šljivka! Držite se! Da se držim! Za šta? Ne, ne možemo da stignemo do dadilje! Gospodine patuljku, konopac nije dovoljno dugačak! O ne! Izgubljene u svemiru, a nisam ni do toaleta otišla! Evo tvoj glasa, Bene! Hvala, tata! Budite mirni! Nabacit ću ovaj laso oko vašeg struka! Imam vas! Iha! Spasio si dadilju Šljivku! Hvala ti, Bene.
Hvala svima što ste me spasili. Neka vam to bude lekcija, dadeljo Šljivka. Nema više otvaranja vrata. Ali ja sam samo razgledala okolo. Molim vas, ne razgledajte više. Ovo je ozbiljna misija. Čast patuljaka je u pitanju. Stvarno mi je žao. Neću više ništa dirati. Vilinske mi časti. Dobro. Sada se svi vežite. Naša sljedeća stanica je... Mesec. O, dobro. Što pre stignemo tamo, pre ćemo imati naš izlet. Poslednji put, dadeljo Šljivka. Neće biti izleta na mesecu. Naša avantura se nastavlja u sljedećem nastavku. Izlet na mesecu.